Poštovani gledalci, dobar dan. Pet je dan od nesreće u Novom Sadu. Ispred zgrade vlade, od sinoć građani pale sveće i ostavljaju cveće. I u ovom danu, kao i u prethodnim, idemo prvo u Novi Sad. Tamo je koleginica Tanja Dimitrić. Tanja, svih ovih dana naše uključenja počinju istim pitanjem. Kako su povređeni i imali novih vesti? I ovog petog dana je isti odgovor na to pitanje, a to je njihovo zdravstveno stanje je i dalje kritično. Potvrdili su nam to lekari u kliničkom centru Vojvodine danas. Oni se 24 časa bore, brojni lekarski timovi, da spasu tri mlada života. 23-godišnju devojku, 24-godišnju majku jednogodišnjeg deteta i 18-godišnjeg momka koji su u petak zadobili teške povrede i koji su izvučeni ispod ruševina obrušene nesrećice železničke stanice u Novom Sadu. Prognoze nepredvidive, radi se sve što se može kako bi se ova tri mlada života spasla. Za njihovo ozdravljenje mole se brojni Novosađani, moli se Vojvodina, moli se i cela Srbija. U isto vreme, oplakujući, žaleći i izražavajući saučešće porodicama za gubitak 14 osoba u ovoj nezapamćenoj tragediji. Građani i dalje pale i sveće, postavljaju cveće, plišane igračke na više lokacija u gradu i u centru Novog Sada i isto tako i kod železničke stanice koje se sad može prići malo bliže. Svoje emocije, svoju tugu, a i poslednji pomeni i počast na stradalima odaju i ovde u zgradi Skupštine grada, gde je juče otvorena knjiga žalosti. Brojni su oni koji su se upisali, a vrata Skupštine Novog Sada biće otvorena sve do 15 časova. Nema novih informacija. U Novom Sadu su prošle tri dana žalosti, ali ovaj grad u miru i u tišini oplakuje one koji su nastradali, saoseća bol sa porodicama, u isto vreme i traži odgovore na brojna pitanja, a to je da li je i zašto i kako ovo moralo da se dogodi. Šta će utvrditi istraga, vidjet će se u narednim danima. Informacije koje imamo iz tužilaštva je da je do sada saslušano 40 osoba. I posle tri dana žalosti, Novi Sad i dalje, rekli bismo, u tišini. Tanja, hvala ti tebi i ekipi. Ovo si najlepše rekla, Srbija je u molitvi za ovo troje ljudi, a mi verujemo u naše zdravstvo i u naše lekare. Da, hvala Tanja. Hvala. Dr. Dragan Bjelić iz Organizacije za traganje i spasavanje Srbije jedan je od onih koji su tog 1. novembra među prvima stigli na železničku stanicu u Novom Sadu. Gostujući u našem jutarnjem programu rekao je da je ovo jedan od najtežih dana u njegovom životu. U tim momentima, obzirom i na iskustvo neko iz Turske koje baštinim od prošle godine, u tom trenutku je fokus na osobi koja se nalazi u ruševini i sva pažnja se usmerava na njeno bezbedno i što brže izvlačenje. Tako da u tom momentu nekako trudimo se da emocije stavimo po strani. Međutim, postojale su scene koje nas sve slome, koje prosto ni na takve scene nismo mogli da ostanemo nemi. Kada vidimo i vatrogasce koji su zaplakali i prosto i članovi naše organizacije su se takođe u tim nekim momentima slomili emotivno. Za ovakve situacije ključan je trening, uvežbavanje, simulacije, zajedničke vežbe sa drugim službama. U tim situacijama, to je tim vežbama i treninzima, mi uvežbavamo ovakve situacije. Međutim, kada dođe do ovakvih nesreća, upravo se pokazuje taj nivo i iskustva, i vežbe, i simulacija koje se u prethodnom periodu realizovale. Tako da ključne stvari za dobru reakciju jeste treninzi, vežba i edukacija. Iako se znala jasan lanac komandovanja, uz naše neke sugestije vatrogascima, spasiocima, pomagali smo da što brže izvučemo žive i evakuišemo tela. Tako da je postojala sinhronizacija i u tom kontekstu. Organizacija za traganje i spasavanje Srbije je bila podeljena u tri sektora zajedno sa pripadnicima sektora za vanredne situacije.
jedan deo tima je bio na sredini ruševine gde se utvrdilo da se nalazi živa osoba, devojka starosti 23 godine. Oni su učestvovali u spasavanju evakuacije nje. Čak i uz pomoć teške mehanizacije nismo uspeli da otklonimo taj beton koji je bio na njenom rukom, pa se moralo potkopavati ispod nje. Ja sam konkretno bio sa leve strane. Kada pogledamo železničku stanicu, tu je takođe bila jedna živa devojka starosti 24 godine. S njom je uspostavljen odmah i verbalni kontakt i vršeno je konstantna komunikacija. Čak u jednom momentu smo koleginici iz hitne pomoći i ja se puzeći spustili do nje u tu rušinu kako bismo otvorili venski put i dali infuziju u cilju održavanja života dok traje spasilačka akcija. Da, to su ti poslovi, da kažem, ili veštine koje iziskuju da se u tom datom trenutku ostane pri sebi, da se držimo pod kontrolom i da uradimo najbolje sve što možemo. I našeg narednog gosta je tuđa nesreća opredelila da pomaganje drugima postane njegov najvažniji poziv u životu. Slavka Radojičića upoznali smo kada je pre nekoliko godina, pogledavši reportažu na televiziji o porodici koja teško živi, seo u svoj automobil i krenuo da ih nađe i ponudim pomoć. Od tada nije se zaustavljao, stizao je do onih kojima je pomoć potrebna. Ali najvećim uspehom smatra to što je sa nekim drugim dobrim ljudima pomogao da se izgradi kuća za porodicu Nikolić. On je danas sa nama, ali nije sam. Dobro nam došli. Dobrodošle, divne dame. Dobar dan. Zdravo. Sa nama su Teodora i... Dajana. Nismo te čule. Kako čuli? Dajana, nego šta? Pa kažite nam, devojke, kako je u novom domu? Prelepo je, sviđa mi se jako. Najviše zbog kupatila, jer mnogo mi se sviđa. Čekaj, kad uđeš u kuću, gde ti je kupatilo? Pravo. Pravo? Da. Koje boje? Bel. A šta kažete, Odora, koja je tebi prostorija najdraža u kući? Slobodno. Kuhinja, priznaj, voliš da jedeš, ili da? Da. Da? Sad, ja sam čuo da tu je i neko dvorište koje će brzo da se sredi, treba da se pokosi trava i ti tu planiraš da igraš lastiš. Da. Je tako? Da. A sa kim ćeš da igraš lastiš? Sa drugaricama, sa sestrama, s drugarima. I sa svim. Da pomenemo, vi imate još jednu sestru, je li tako? Ona je malo se razbolela pa je ostala kući danas, je li tako? Da. E, sada, kažite mi, kako su reagovali vaši drugari kada su čuli da ćete ući u novi dom? Šta su vam rekli? Oni, učiteljice vaše. Učiteljice su rekle jako su presrećne, srećne što smo dobili, drago im je. Slavko mi je šapnuo pre dolaska u emisiju da ste se čak i popravili u školi. Je li to istina? Da. Čekaj, ja hoću nešto da pitam sad. Ovako, ko pomaže u kući? Ko sprema kuću? Ko je glavni? Ja. A ti, Teodora? Ja sam glavna. U kuhinji? Ti si u kuhinji? Da. Dobro, dobro. A u školi, što kaže Stefan, šta se desilo dobro? Desilo se dobro da sam se popravila i da sam srećna i da ću da zovem svoje drugarice da se igramo. I... Čekaj, a Stefana i mene? Pa i mi volimo da se igramo. Nema veze što smo mi veliki, mi volimo da se igramo. Dobro, ne moraš. Jelena, znaš šta? Ona je danas propustila folklor. Ne znam da li znaš. Da bi došla ovde? Da bi došla ovde, tako je, da bi nam ispričala svoju priču. Hvala ti na tome. Hvala ti. I znamo da voliš da igraš. Slavko, vi ste do sada učestvovali u brojnim ovim akcijama sličnim. Po čemu je ova akcija za porodicu Nikolić specifična? Dobro, pre svega još jednom da se zahvalim na pozivu i da u svoje ime i ime svoje porodice i mojih prijatelja i saradnika koji smo okupljeni, sabrani oko ognjišta, hteo bih da izrazim najiskrenije saučešće porodicama nastradalih u Novom Sadu. Malo je teško u ovim danima pričati o lepim stvarima, ali eto, mi smo uspeli da se sakupimo i da jednoj od ova tri anđela obezbedimo dom dostojan svakog deteta. Nije bilo lako. Vi ste inače učestvovali u brojnim humanitarnim akcijama i skoro ste vozili bicikl, je li tako? Da. Za jedno drugo dete. Tako je. Kojem je bila potrebna pomoć. Nas trojica, kumo i Sale, što kažem ja, naš gladni Irac Mark Keating i ja smo u maju mesecu od hrama Svetog Save uz
blagoslov njegovog preosveštenstva vikarnog episkopa gospodina Petra Bogdanovića. Vozili imali humanitarnu vožnju od hrama Svetog Save do manastira Hilandar, gde smo sakupljali novac za malog Ognjena Bojkovića iz Obrenovica, dete koje je obolelo od poznate bolesti, takozvane bolesti dete leptir. On je sad u Americi, nismo mi sami sakupili, cijela Srbija se digla, ali eto i mi smo dali svoj mali doprinos. Kada smo već kod porodice Nikolić, ja ću zamoliti režiju da pusti materijal koji smo pripremili. Imali smo priliku da vidimo, imat ćemo priliku, nadam se, da vidimo staru kuću koju su živjeli, a imat ćemo, nadam se, i priliku da vidimo tamo gdje se one sada igraju, je li tako? Da. Šta sve još treba da se napravi i uredi da bi vaša kuća bila onako kako ste zamislili iz vaših snova? Da se pokosi trava. To će Stefan. Dobro. Da, prijavljujem se za to. To smo rešili. Idemo dalje. Treba li nešto da se okreći ili ofarba? Ne. Ne? Vi ste zadovoljni time što ste dobili, ili da? Da. Ja sam također čuo da su se javile neke poznate ličnosti koje će svratiti na kafu ili sok kod vas, je li tako? Da. Ko je u pitanju? Drugarice. Breskvica. Koja Breskvica? Pevačica koja mi je bila najomiljenija pevačica. Stvarno? Da. A, divno. A da li mogu od nje da čujem još nešto? Šta se sve radilo na toj kući? Kaži slobodno. Šta ste sve popravili, šta ste sve uredili da bude toplo, lepo i ugodno? Pa slobodno kaži šta. Sve smo uradili. Pa nije baš lako biti, jel tako, u studiju. Nema veze. Jel vi znate šta znači pomagati drugima? Kada ste vi pomogli i kome? Drugarici? Za neki domaći? Jesam. A ti, Teodora? Ja si pomogla nekome. Slobodno. Pa drugarici za domaći pomogne šta ti da počisti? Da. A šta vi kažete, Slavko? Pa šta da kažem, posle svega ovoga svima nama je srce puno kada ih dobro. Oni su sad malo izbunjene i prvi put i sve se sve to razume, ali s obzirom da sam evo za ovih 5-6 godina koliko postoji, pričam samo o periodu od kad sam osnovao udruženje, prvi put sam imao neku dozu ne straha, nego kako bih rekao, da li će uspeti. Zato što smo bili u jeku priprema baš za tu humanitarnu vožnju i sasvim slučajno smo ih obišli, odneli paketiće za Božić i to večer kad sam ja izašao iz njihovog, ako možem, nažalost, da sam zove kuće, ja nisam mogao, zaista nisam mogao da zaspim celu noć, da sam ujutru ustao, napisao objavu da ćemo krenuti u pomoć, pa kako gospod uredi, tako će biti. Međutim, dobri ljudi su me brzo demantovali i za kratko vreme je sakupljen novac da može da se kupi i komplet renovira kuće. Kažu da čovjek postaje velikan shodno stepenu na kojem radi za dobrobit drugih ljudi. Vi se vodite tom parolom i... Pa dobro, znate... Koliko danas ima velikih ljudi? Ja se vodim time da onoliko koliko ti pomažeš drugima, toliko će da ti se vrati. Znači, niko od nas, mi smo svi koji smo, ajde da kažem tako, jezgro ognjišta, svi imamo svoje primarne poslove, stalno smo zaposleni, tako da apsolutno radimo volonterski. Bog nam vraća zdravim porodicama, zdravim okruženjem i ja mislim da je to najveća nagrada. Vi ste, rekla bih, evo, redovno da kažemo okruženju ljudi koje okupljate ili koji se brzo okupe oko vas i vaše inicijative. Da li delite mišljenje u ovakvim situacijama kao što je, nažalost, i ovo u Novom Sadu? Brzo se organizujemo, brzo pomognemo. Dešavalo se to nama i kroz istoriju i tako dalje, unazad i kroz bombardovanje i tako dalje. Međutim, kad to sve nekako, da kažem, prođe, ako uopšte može da prođe, teško nam je da kažemo i dobar dan na hodniku. Šta se to s nama dešava? Pa ne znam, da, to ste za prvi deo ste u pravu, jer što kaže, aj tako kažem, Srbina uvijek muka sastavi i zbliži. A jednostavno, valjda je takvo vreme neko došlo, nažalost, gde sad svako gleda svoje neke interese i potrebe i malo je onih koji su spremni da i zaista iskreno bez ikakve koristi pomognu drugom. Kad se desi neka velika nesreća, neka, evo kao ovde, znači za kratak rok meni se i znani, ne znam, mnogo ljudi mi se javilo, onda smo najbolji na svetu. Ali ovako ti neki normalni, redovni dani, ja isto zaista nemam odgovor na to pitanje. A ko su najčešće ljudi koji vam se javi? Kako izgledaju ti ljudi? Pa, dobri, lepi, dobri. Ne, ali jeste tako. Pa, mi radimo sve kao prvo transparentno i vidim, mislim, ne sad da ja nešto veličam, nas i hvalim, nas kao ljude i udruženje, ali zaista
ko hoće da vidi, vidi da radimo zaista srcem i jave se ljudi. Znači, postoji, evo sad konkretno za njihovu kuću je jedan čovjek, Saša iz Beograda, donirao i pomogao dosta. Ja čovjeka još uvijek niti sam upoznao, niti video. Želja mi je da ga sretnem. Samo smo telefonski, ali je čovjek preko nekih prijatelja saznao, niti je čuo za ognjište, niti za mene i apsolutno je pomogao dosta. Da, znači u tom trenutku nije više važno čime se bavimo. Pretpostavljam, nije bitno ko je šta po profesiji i interesovanju. Da, budi se ono najljudskije u svima nama, verujem. A verujem da će biti više takvih ljudi koji će umeti da prepoznaju upravo što vi radite. Da li ima još ljudi kojima je potrebna pomoć? Da li imate nekoga, da kažem, u najavi kome pripremate pomoć? A nažalost uvek ima. I mi nekako, kako bih ja to volim da kažem, ne pripremamo ništa. Ne tražimo mi porodice, neko one nađu nas. Kao evo što je bio slučaj i sa njima. Znači, kada se bude desilo... A čekajte, da li vi mislite da te porodice stvarno mogu da okrenu telefon i da kažu nama je potrebno? Ne, Gospod uredi to. Evo, sasvim slučajno, znači, mi smo imali taj neki tradicionalni naš božićni karavan, gde je mene prijateljica rekla i rekla je da ima tri devojčice u Ilandži, što ja kažem koliko je tanka linija. Ja sam radim u rafineriji obaveze i porodične i poslovne. Baš je malo falilo da kažem, Ana, izvini, ne mogu ovo, ili da nađem neki razlog. Mislim, ne da nađem, nego da imao sam obaveza. Međutim, neko mi je srce rekao, ajde, da idemo, imamo višak paketića. I eto koliko je to, znači, ne kažem ja da ne bi drugi danas neko, ali eto da mi nismo otišli tog dana, oni bi možda još uvijek živjeli u one kući. Tako da se sve to namesti, ako mogu tako da kažem. Da. Dobro. Slavko, ja vam želim da vam i ovo gostovanje ovdje pomogne, da vam se još ljudi javi. Jer očigledno vi nekako iznađete put do pomoći. Pa hvala, ali ja što kažem, ja bi najviše volio da sutra ugasim udruženje, znači da nikom više nije potrebno pomoći. I samo da bi i vama da se zahvalim medijima što, evo, u RTS konkretno, od samog početka ste uz nas i pratite naše akcije. Apsolutno, to je naša obaveza. Dajte mi mikrofon. Dejana, dođi ovdje, molim te, sedi pored mene. Da li si ikad radila na televiziji, sedi? Nisi? Hajde, glasno reci. A sada, EPP. A sada? EPP. A sada prelazimo na EPP pa se vraćamo u studiju. Hvala ti, bilo si odlična koleginica. Neučano. Poštovani gledaci, gledate Jedan dobar dan. U nastavku emisije govorit ćemo o tome kako deci pomoći da prevaziđu teške situacije, kako da prebrode gubitak. Ugostit ćemo i sjajnu decu iz matematičke gimnazije i njihovog nastavnika. To je razlog da ostanete sa nama. Ali, pre svega toga, pitaćemo koleginicu Olgu Slepčević da li će nam se miholjsko leto produžiti i da li i na koji način vreme utiče na to kako se osjećamo. Olga, imaš li savjet kako da prebrodimo vremenske prilike koje nisu baš uobičajene za ovo doba godine i kakvo nas vreme očekuje u novembru? Jelena, Stefane, miholjski dani ne možemo da kažemo da još uvek traju s obzirom da su ovo normalne i uobičajene temperature za novembar, a na sve ostale odgovore će nam dati naš meteorolog Nedeljko Todorović. Nedeljko, recite nam kakvi nas to naredni dani očekuju u novembru? Pa naredni 10 do 15 dana, to mogu malo hrabrije da kažem, inače prognoze na duži rok nisu baš pouzdane. Ali bit će ovaj tip vremena, znači pod uticajem oblasti visokog pritiska, bit će stabilno, bez nekog ozbiljnog vetra, oblaka vrlo malo ako ih uopšte i bude. I temperatura bi bila oko onih prosečnih vrednosti, što znači tu negde do 7. ili 10. novembra bilo bi te maksimalne vrednosti od 10 do 16 stepeni, a onda kasnije posle 15. manji pad temperature možda za stepen 2. Sve te temperature maksimalne bile bi oko prosečnih vrednosti. A kad ste spomenuli miholjsko leto, znači ovi lepi dani i u novembru nemaju, kako bi rekao, nisu karakterisani, ne ispunjavaju uslov da se nazovu dani miholjskog leta ili poznog miholjskog leta, zato što su ovo temperature niže od onog kriterijuma koji podrazumeva nadprosečno toplo vreme, u ovom slučaju bar za 2 stepena u odnosu na te vrednosti ovih dana. Sve nas je vrlo iznenadilo ovo ovako prijatno vreme, a recite nam kako bismo mogli da prebrodimo ove dane malo hladnije, sada navikli smo se na te toplije dane. Pa dobro, organizam se posle nekoliko dana navikava, ovo nisu ekstremni uslovi, da su neki ekstremni, normalno bilo bi, kako bi rekao, brže bolje snalaženje, ali ovo već, kako bi rekao, isti tip vremena iz dana u dan, tako da
sami građani vide da je ujutro hladno, tako da kažem, mora se obukuju jakne, kaputi, a danju mogu malo i da se raskomote, ali velika je razlika između boravka u senci i onoga na osunčanom terenu. Tako da na osunčanom terenu ovih dana može čak da se bude na kratko i u kratkim rukavima. Ali oprez, normalno, čim zađe sunce, osjeća se hladovina. A šta biste rekli, koliko vreme utiče na nas? Koliko smo mi povezani sa vremenskom situacijom? Pa uvek, praktično toku čitave godine. E sad, postoje ljudi koji su osjetljivi na vremenske prilike ili neprilike, ali većina građana nema nekih problema zato što, sem u onim ekstremnim slučajima, kad je, na primjer, leti ekstremno toplo i povećana vlažnost vazduha ili zimi, kad je niska temperatura i duva jak vetar, onda ono direktno utiče fiziološki na naš organizam. Međutim, ima i dana kad, nezavisno od meteoroloških uslova, ljudi imaju određene tegobe, taj sad ne nabrajam kako ko, ali to nije zbog neposrednog uticaja meteoroloških parametara, nego već zbog promene električnog i magnetnog polja u atmosferi koje utiče na naš organizam, tako da se po njihovim uticajem javljaju glavobolje, aritmije i sve ono što utiče svojom elektromagnetnom snagom u naš organizam. I koji bi bio savjet? Ništa, bez, što bi rekli, bez naglih pokreta, što bi ja rekao. Smireno, nije problem. Ovo je sasvim prijatno i ugodno vreme. Znači, nije pretoplo, nije prehladno. Tipično po kalendaru. Prilagođavanje normalno, ovo što smo rekao, ujutro odevanje, danju malo manje. Nema nekih problema što se toga tiče do neke prilike kad zagudi mnogo hladnije i da padne sneg. Nedeljko, mnogo vam hvala. Evo, to je jedan odličan savet da se svi slojevito oblačimo i vodimo računa. Jelena, Stefane. Hvala ti, Olga. Držat ćemo se saveta tebi i tvog sagovornika. A još jedna tema koju smo najavili je gubitak i kako ga približiti maloj deci i adolescentima. Kako saopštiti i kako se sa tim nositi u daljem odrastanju. Od toga kako se sa gubitkom bliske osobe nose odrasli, zavisit će kako će na gubitak reagovati i sa tim živeti deca. Gubitkom se smatra recimo i odlazak jednog od roditelja nakon razvoda. U goste nam dolazi Mirjana Martić-Pantić, klinički psiholog. Obratite pažnju sada na insert iz jedne od vaših omiljenih serija na RTS-u, koja se zove Mama i tata se igraju rata. I ostanite sa nama da zajednički prođemo kroz ovu korisnu temu. Molim vas. Pitam, da li se nešto promenilo u odnosu na prošli put? Vida i dalje ne govori. Ne govori. Pa dobro, nije da ne govori, samo ne priča. Mislim, nije ono kao, nego ne izgovara reči, ali komuniciramo. Da, reaguje. Razume šta je pričamo, smeje se, klima glavom na da ili ne. Ali ne govori. Ne. A kakva je situacija u kući? Kako ste vas dvoje? Odlično, hvala Bogu. Je li imate nekih problema u braku? Ne. Mislim, normalno, ko svi normalni ljudi, ne razumem. Svađamo se. Sada smo pogledali ovaj insert, pa ja ću pitati odmah našu gošću. Da li se gubitkom smatra i loš odnos mame i tate u braku? Svakako. Loš odnos mame i tate u braku podrazumeva lošu atmosferu u kući. Dete se osjeća nesigurno i nekako ne dobija dovoljnu pažnju. Nema dovoljno emocija sa roditeljske strane. Oni su upućeni jedno na drugo, bave se jedno drugim, svađaju, a dete tu negde u nekoj sobi, u nekom, sa nekim igračkama ili za laptopom, samo sa sobom. I to je svakako gubitak. U tom smislu samo formalno ima roditelje prisutne pored sebe, ali roditelje koji nisu dovoljno osjetljivi na potrebe deteta. Da. Pa vi kažete dete samo sa sobom, ono je u stvari samo u sobi, sluša sve što roditelji pričaju, iako se čini da je ovaj odsutno. Ali evo baš ova serija je bila interesantna između ostalog i po tome što mi negde primećujemo da jedan od roditelja odbija da ode kod psihologa. Koliko su odrasli ljudi spremni da se suoče sa samima sobom pre svega i da dostignu tu neku zrelost i kažu u redu hoću da radim na sebi. Da li to nužno mora da bude neka teška situacija, razvod ili ne daj Bože gubitak, preminuće i tako dalje, ili može da se kreni ranije kod vaših kolega i kod vas?
Moram prvo da pohvalim naš narod da je nešto osvešćeniji poslednjih godina, ako tako mogu da kažem, jer traže više pomoć naših, evo, mojih kolega i sličnih struka, ali ta spremnost roditelja da primeti problem deteta nije uvek na visokom nivou, odnosno roditelji vrlo teško prihvataju da nešto nije, po znacima navoda, u redu sa njihovim detetom. I teško prihvataju da je njihovo ponašanje uzrokovalo na neki način to što dete ima kao problem. Evo u ovom slučaju smo imali mutizam sekundarni, znači dete je normalno progovorilo, ali je zaćutalo usled te atmosfere koja je u kući takva loša, gde dete je potpuno skrajnuto. Kako onda komunicirati sa detetom? Šta mu reći, a šta se ne sme reći detetu? Vezano za gubitak. Za gubitak. Imamo pomalo primitivne neke stavove, ali i to se menja. Imamo ono da muškarci i dečaci ne treba da plaču. Pa kaže, nemoj da plačeš, tato bi se ljutio ili treba budeš hrabar ako je, recimo, dečak izgubio tatu, odnosno ako mu je tata preminuo. Onda otišao je na neko bolje mesto ili baka se naljutila pa je otišla. A šta treba reći u stvari? A zapravo treba reći umjesto toga, jer dete će pomisliti ako se baka naljutila, ona će se odljutiti pa će se vratiti. Znači, ne može ili će nositi krivicu dete? Krivicu će nositi ako mu kažemo nemoj da plačeš jer to tata ne očekuje. I onda će da se veoma lepo zalepi tu osjećanje krivice. Em ne poštujemo njegova osjećanja, em još mu prebacujemo da je zbog toga kriv. Sa decom treba pričati potpuno otvoreno o smrti bliske osobe na način koji je prilagođen uzrastu i mogućnosti da dete razume. I najmlađa deca treba da znaju, jer i deca od 3 godine osjećaju da se nešto dešava. Bez obzira što su oni pomereni, sklonjeni sa strane, roditelji žele da ih zaštite, ali ne mogu ih zaštititi od života, niti treba. I vrlo rano se deca suočavaju sa gubicima, pa izgube kućnog ljubimca, pa ne znam, vide na ulici da je zgažena mače. Tako da smrt je svuda oko nas, ona se dešava. I ne možemo sprečiti da detetu bude, da kažem, povređeno srce, slomljeno srce zbog gubitka bliske osobe, ali možemo mu pomoći da adekvatno ponese tu tugu, odnosno da odtuguje. Da li možete sad, molim vas, samo već kad kažete da možete to da odvojite, pomenuli ste dete od 3 godine. Do kojih godina na jedan način, a od 12. recimo, kad se već ulazi u adolescenciju i tako dalje, ko je to drugi način? Da. Dete od 3 godine, mi ćemo reći da je umrla osoba koja mu je draga, s tim što dete 3 godine to neće razumeti, ali će imati određene emocije, određena ponašanja koja govore o tome da tuguje. I vrlo često možemo videti na uzrastu od 3 godine da dete sklizne, da se tako izrazim, u neke ranije oblike ponašanja po razvoju. Da počne si sa prst, da palac najčešće, da ne znam, traži da spava sa majkom ili ocem ili dekom, bakom već, da drži upaljeno svetlo, pa javi se noćno mokrenje. Znači, neki strahovi nam govore. Šta rade onda odrasli kada to primete? Odrasli treba da odreaguju na to i da dozvole i da budu uz dete još više nego inače i da razgovaraju, da mu pruže jedan umirujući ton. Ali ono što ja pokušavam vas nekako da inspirišem da kažete jeste, ako kažemo da ljudi nisu dovoljno obrazovani, edukovani, informisani kako god, da i ne znaju jednostavno, što je potpuno prirodno, da razgovaraju sa detetom koje je doživjelo gubitak. Odlazak na psihoterapiju, na porodičnu psihoterapiju, individualno je jedna vrsta rešenja. Tako je. Probajte da ih ubedite i da im objasnite zašto bi to bilo dobro. Evo, ja ću navesti jedan primjer. Skoro sam imala klijenticu koja je izgubila roditelje u saobraćajnoj nesreći kada je imala 8 godina. Rođaci koji su preživali, oni su je sklonili sa strane, znači ona nije prisustvovala ritualima vezanim za sprovod, sahranu, nije bila na sahrani. Ona sad dolazi na psihoterapiju i ona
ima problem, ona je jako ljuta na rođake koji su preuzeli brigu o njoj. Kaže, niste imali pravo, ljuti to govori. Znači, nosi ljutnju čitav život. Niste imali pravo da mi ne dozvolite da se po poslednji put oprostim sa svojim roditeljima. Šta hoću da kažem? Važno je ako dete želi da prisustvuje i sahrani ritualima vezanim za sahranu i oko sahrane, već one stariji preškolski uzrast pa nadalje. Pitati ga da li želi, a ne po defaultu decu treba skloniti. Jer opet ponavljam, ne možemo decu sklanjati od života. Mi treba da ih pripremimo već tada za neke nove oluje koje će sigurno doći u životu, odnosno nove gubitke. A kakva su vaše iskustva? Da li su roditelji otvoreni uopšte da čuju dete kad hoće da im se obrati po ovim problemima? Kako koji roditelji? Ali opet kažem da su sve osvešćeni i to me ohrabruje. Ali ima recimo roditelja da dete koje je u pubertetu pa izražava tugu kroz bes. Da lupi vratima, to je automatski pubertet, je li? I bezobrazno po nas. I odmah oni to tako kvalifikuju da je to bezobrazluk, pa se izviču, pa ga izgrde, pa još i kazne. A zapravo je dete tužno i treba mu prići, zagrliti ga, pa popričati, ponuditi razgovor. Ajde da vidim, i ja sam tužan, i meni je gubitak kao i tebi. Znači, odrasli treba da priznaju da su i oni tužni. Absolutno. Mm-hmm. I da plaču ako im se plače pred detetom. A recite mi, Mirjana, recite nam, da li u adolescenciji ima nekih drugih zapaženih, iz prakse zapaženih situacija, da druženje neko specifično ili, ne daj Bože, da se posegne za nečim drugim, je li tako? Pa vrlo je često da se deca ili izoluju potpuno, ili krenu dete koje je važilo za primjerno, tako malo povučeno, sad uđe u neko društvo koje apsolutno se kosi sa onim koje je do tada biralo. Pa počnu oni da ih vaspitaju. Da, to društvo. Jeste. A da li roditelji u tom slučaju treba da otvore vrata svoje kuće i da to sada novo, nepoznato društvo prime u kuću pa da nekako imaju, da kažem, neku situaciju ili zabranjuju ili šta rade? Pa treba da razgovaraju. Zašto ti sada odgovaraju ova deca, ovi drugari? Šta si kod njih našao? E pa ja sam imala tu situaciju, biću otvorena posle preminuća supruga i moja starija čerka koja je fino vaspitano dete, sve odjednom je vi ste me sada asocirali, promenila je društvo. Mm-hmm. Su bili neki okej, drugari i tako dalje. Meni je to bilo nepoznato. I pitala sam isto to. To je bilo pa eto tako. To su neke odbrane koje se javljaju. Ili imamo li neko rešenje za takvu vrstu odbrane? Ako su to u redu, da kažem, nisu ni na koji način problematični ljudi koji naša deca biraju, onda treba dozvoliti da se druže. Možda im treba samo promjena, da nekako izađu iz tog nekog ustaljenog ritma života. A postoje još neka ponašanja da postignu za zloupotrebom raznih supstanci, alkohola i psihoaktivnih supstanci. Ili počnu da se ponašaju antisocijalno ili čak u suočavanju sa smrti, da bi izbjegli strah od smrti, počne se bavi nekim adrenalinskim sportovima, kao da gledaju smrti u oči, pa tako će je pobediti. Da. Tako, osjećanje kao kontrole. Hvala vam što ste nam ovako na jedan fin način razložili ovu problematiku. To je tema koja treba pričati. Samo mi kratko recite. Porodična psihoterapija, to su partneri, je li tako? Tako roditelji, supružnici. Kada dete ulazi u porodičnu terapiju? Od koje godine mogu i deca? Već od 10. godine može dete da uđe i važno je. Dete najčešće i dovodi roditelje na porodičnu terapiju i ono biva simptom porodične disfunkcije. Uh-huh. Nekim ponašanjem, evo kao što smo videli u ovom prilogu, sekundarni mutizam kod devojčice je doveo bračni par na terapiju. Da. I samo još škola, vaspitači, prosvetari, kako zapaze to? Kako javljaju roditeljima? Da li treba da postoji jedna dobra saradnja i da se blagovremeno te informacije razmenjuju i da se prilagodi uopšte tretman jednom takvom detetu koje je izgubilo oca ili majku ili neko ko je njemu jako važan. Ne može se očekivati da bude ponašanje prema takvom detetu apsolutno identično kao prema nekom ko nema takve gubitke. Gubitak je svakako izmenjeno stanje kod ljudi i to treba umeti posmatrati, videti, sagledati i uvažiti. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam.
a studentkinja odseka za izvođačke umetnosti klavir u klasi profesorke Ivane Joksimović Lukić u oktobru je u Kini osvojila prvo mesto u govorništvu. Posle pobede na nacionalnom takmičenju u Novom Sadu, učenica Treće Beogradske gimnazije i studentkinja Fakulteta muzičke umetnosti Maša Jejin Srbiju je predstavljala u Kini na svetskom takmičenju u govorništvu Pojas i put. Iz Kine se vratila ponosno na svoj uspeh i predstavljanje Srbije i svog fakulteta. Divna priča. Kada je na nagovor profesorke engleskog jezika, maturantkinja Maša Jejina odlučila da se oproba u govorništvu, nije mogla ni da zamisli da će taj put odvesti u Kinu. Kretanje ka Kini je jedan veliki moment u mom životu, s obzirom da ja prije toga nikada nisam letela avionom. Iznenađenje mog razrednog i drugara iz odeljenja, koji su me iznenadili na aerodromu, jer su znali da pored prosto tog straha i uzbuđenja koji sledi sa tolikim putom, sam bila i u nervozi zbog samog takmičenja. Meni su konstantno stizale poruke, podrške i ohrabrenja, pogotovo od profesorke engleskog, čija je inicijativa bila da uopšte izađem na nacionalno finale. Poruke, podrške od drugara, od kolega sa fakulteta, od porodice i nisam se osetila samom ni u jednom trenutku. Pored talenta za govorništvo i poznavanja engleskog jezika, ovo nadmetanje bilo je prilika za dokazivanje i u širini znanja. S obzirom da je ove godine tema bila za polufinale o civilizacijama, odnosno kako one zajedno postoje, ali kako kontrastiraju jedna drugoj, bile su potrebne veštine i znanje iz mnogih oblasti. Istorije, geopolitike, ja sam kao umetnik morala da provučem i taj kontekst, muzika, književnost, umetnost, likovna umetnost. Naša maturantkinja se u finalu pokazala ubedljivo najboljom. Pored pripremljenog govora, takođe se izvodio i improvizovani govor, gde smo temu dobili 20 minuta pre izlaska na scenu i nakon toga su opet usledila pitanja žirija. Posle naših nastupa žiri je napravio pauzu od 20 minuta i na licu mesta su proglasili pobednike, tako da je to bilo jedno onako uzbudljivo iskustvo i uzbudljivo popodne za mene. Bila sam zapanjena njihovom ljubaznošću, njihovom dobrotom i poštenjem. Prvo letenje avionom, prvo mesto na svetu, mnoštvo utisaka sa kojima se vratila u Srbiju. Bili su samo nagrada za trud, znanje i želju za usavršavanje. U nastavku emisije još jedna lepa priča o gimnazijacima. Govorimo o još jednoj pobedi. Ovog puta 6 medalja za đake matematičke gimnazije. Ta informacija nas uvek obradi, iako davno nije vest. Više od toga nekako su nas navikli i hvala im na tome. Zato smo odlučili da danas u goste pozovemo ove fantastične mlade ljude. Sa njima je i njihov profesor. Da li njihov život, poput života profesionalnih sportista, traži mnogostruka odricanja? Ili se služi lakše naukom, imaju li vremena za sve one druge aktivnosti u kojima uživaju njihovi vršnjaci. O tome ćemo pričati. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Odmah ću vas pitati šta ste sve osvojili. Pa, nas šestoro koji smo bili u Antaliji na Međunarodnoj olimpijadi u znanju, osvojili smo 6 zlatnih medalja. Vladimir Đurica ovde ispred mene i ja. Iz ruku vlada. Po 2 zlatne medalje. Ja iz fizike i iz hemije koje su ovde. A Đurica može vam i sam reći. Ja sam osvojio isto 2 zlatne medalje, jednu iz fizike i jednu iz matematike. Mikrofon ili saveti? Ja sam osvojila bronzanu medalju na juniorskoj balkanskoj matematičkoj olimpijadi održanoj u Antaliji. I kolega pozadi? Ja sam osvojio srebrnu medalju na juniorskoj balkanskoj matematičkoj olimpijadi održanoj u Antaliji i bronzanu na evropskoj juniorskoj informatičkoj olimpijadi održanoj u Kišnjevu. Bravo za vas. E sad imam pitanje za profesora. Profesore, da li ste spremni da odgovarate? Jesam. Uvek ste spremni? Uvek. Nemate nikad izgovor? Ne, ne smo biti izgovarati. Znate što hoćemo da vas pitamo? Da li i u kom uzrastu, u kom dobu se može prepoznati afinitet prema ovim naukama, prema matematici, prema fizici itd. Da malo usmerimo ljude koji imaju neku mlađu decu, koji je to period i šta su to signali da dete može biti jednog dana, eto baš u vašoj matematičkoj gimnaziji? Dakle, ta sklonost prema matematici i prirodnim naukama može se prepoznati
relativno vrlo rano, dakle to možda negde još u predškolskom uzrastu, kako je tu dete zainteresovano, recimo da se igra sa onim kockama, da slaže nešto malo, onako da vidi, radi neku geometriju, da kažem, onako s rukama, to već jeste neki signal možda da ga to interesuje. Dakle, već od preškolskog uzrasta, prvi, drugi, a već u trećem razredu osnovne škole se to jasno vidi, dakle, ko ima sklonost ka matematici, odnosno ka prirodnim naukama. A da li deca kompleksnih škola, kao što je matematička gimnazija, uspevaju da nađu vremena i za neke druge aktivnosti van škole? Ko će? To je pitanje za njih. Da. Pa svakako da. Mislim, mi se bavimo raznim hobijima. Da mi sve da pričaš, to ćemo posle. Čekaj, lako. Dobro. Navedi neki hobi kojim se ti baviš. Pa mislim, ja volim i između ostalog i da čitam i da slušam muziku, volim da se bavim sportom. To je generalno kao i u svakoj drugoj školi. Samo što se mi više zanimamo, naravno, za te prirodne nauke i to više ispoljavamo od drugih. Profesore, za vas je pitanje, da li vi imate sluha za ove učenike i za neke njihove dodatne aktivnosti, kao što to recimo ima sportska gimnazija, koja je klasična gimnazija kao i svaka druga, ali sportisti kod njih imaju oni prema njima obzira za njihove treninge itd. Naravno. Dakle, moramo imati sluha prosto. Mi smo tu zbog njih, ne oni zbog nas u školi. Tako da imamo sluha za sve njihove aktivnosti. Ono što je zanimljivo i za šahiste i za matematičare jeste da moraju da budu u sjajnoj fizičkoj spremi da bi taj njihov intelektualni kapacitet doživeo pun potencijal. Pa da li obraćate sada pažnju na to još dok ste mladi? Ili ne previše? Evo, to je za Jelisavetu. Jelisaveta, hoćemo tebe da čujemo. Pa svakako za matematiku je potrebna kreativnost, potrebna je samouverenost. Pod jedan kreativnost zato što prosto ključ ka rešavanju zadataka jeste neki deo kreativnosti i u tome nam može pomoći, na primer, drugi hobi kojima se bavimo, na primer, muzika. To je u mom slučaju. Ja pohađam muzičku školu, završila sam osnovnu školu za klavir, a sad nastavljam solo pevanje od svoje osme godine i shvatam da sve vreme istražujem i shvatam da prosto to, ta harmonija koja ih spaja i ta sreća kada ih radim, to je jako povezano sve. A vidiš vezu između matematike i muzike? Vidim, da. Naprimer, ritam, odbrojavanje četvrtina, to je sve jako povezano i sa matematikom i sa muzikom. Dobro. Da li će biti zaposlenja za ove naše uspešne matematičare ovde? Pa trebalo bi da bude. A da li vaša škola ima neku saradnju sa privredom i tako dalje? Da li tu negde se, makar što se prakse tiče ili nečega? Matematička gimnazija. Pa dobro, to je sad srednja škola koja je gimnazija. Sad gimnazija generalno kao škola nije onako direktno vezana za privredu, ali svakako prosto svi učenici matematičke gimnazije posle naravno idu na studije i posle studija vrlo jednostavno nalaze zaposlenje. Dakle, a da li vi kao škola imate neku saradnju sa sličnim školama, da li u Srbiji, da li u inostranstvu? Da li pravite tu neku razmenu? Da. Da li imate uopšte tu ideju, možda mi damo? Da, dobro, to je sad više pitanje za rukovodstvo škole. Ja sam samo nastavnik, preneću im svakako. Dakle, ali svakako matematička gimnazija jeste prepoznata na međunarodnom nivou i prosto ima saradnju između ostalog i ovo takmičenje na kome smo bili. Prošle sedmice jeste rezultat tih međunarodnih kontakata koje škola ima. Sada ja bih te pitam ove naše genijalce još dok su ovde, kako izgleda uopšte to jedno međunarodno takmičenje? Da li ste upoznali tamo neke nove prijatelje, kolege? Kako izgleda borba za jednu ovakvu medalju? Petar? Evo Petar, ajde Petar. Petar, reci nam. Hrabro. Mislim, to traje nekoliko dana. Takmičenje traje samo jedan dan. Bude i dosta vremena da kao neki izleti kroz zemlju i tu se takmičari upoznaju međusobno i mogu da pričaju i da se druže. Takmičenje samo i ne ispadne toliko bitno. A o čemu pričaju dva matematičara kada se nađu na tako jednom međunarodnom skupu? Pa mislim, ima raznih tema. Ne mora biti matematika uopšte. Može biti nešto o sportovima, na primjer. Odlično. Profesore, da li mi dozvoljavate da uzmem dva đaka po izboru i izvedem ih na tablu? Naravno. Jeste sigurni da ste ih spremili? Jesam, naravno. Da li ih spremate samo za matematiku ili ih spremate i za život kroz gimnaziju? Pa, pre svega za matematiku, ali naravno i za život. Vlada i Andrej, izvolite na tablu.
Dajte na tablu. Dok se oni ne nameste, vi mi slobodno recite jeste li strog kao profesor. Pa to morate njih da pitate. Je li saveta šta ti kažeš? Malo da se okrenete prema kamere. Nisam još imala iskustva da mi predaje... Javi mi. Kada to bude bio slučaj. Jelena? Molim. Da li ste spremni? Jesmo. Ovako. Vladimir, Andrej, računica uspeha. Idemo sad ovako. 2 plus H. Šta to znači? Ali mislim, nije to ovako. To je ovako 2 plus, znaš kao ono 15 plus, 30 plus godina. Šta je 12 plus za tebe? Za mene? U van nastavnim aktivnostima. Hobi, koji su? Hobi, bavim se teretanom, plivanjem, stojim futbalom, košarkom. Dobro. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Brzo! 4. Ah, dobro. Ovi, dobro, evo pišemo 4. Da li je tačno da govoriš 4 jezika? Ili se bar njima služiš? Jeste. Dobro. Andrej, idemo sad na tebe. Stoj tu, ne mrdaj. Da, drži mikrofon lepo. 10 plus, šta ovo znači? Ovo je rebus. Za početak prstiju, mislim. Dobro. Očigledno, ali za mene znači još i broj medalja za mene. To je ovo ovde? Aha. Dobro. 10 medalja, da, u tom slučaju ovde gore. 10 hobija, da. Koji su ti hobiji? Mnogi su, mislim, između ostalog sam spomenuo i neke malo pre, ali bavim se sportom poput plivanja, karatea, bilijar, stojni tenis, običan tenis, volim da čitam, slušam muziku, generalno se za dosta stvari interesujem. Odlično. Da li je ovo formula za obim kvadrata, kocke? Pa za obim nije, ali za zapreminu da. Za zapreminu, izvinite, ali tako jeste? Jeste, jeste, Ana treći. E, pa je sad tako. Znači, mi sad živimo danas ovako u jednoj kocki. Tako. Jasno. Ne znam kako ću sad baš uspeću nekako da to nacrtam. Tak, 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 tak. Sad ćeš ti meni reći A, A, A. Ja, recimo, kažem za računicu i uspeh. Upornost, vežba, podrška porodice. Šta kažeš ti? A? Brzo. Pa da, definitivno organizacija vremena puta talenat svakako i puta podrška. To se slažem s vama. Vladimir? Slažem se s Andrejom. Ne da se slažeš, nego mi reci svoju jednačinu. Pa isto, podrška roditelja, podrška prijatelja, moj rad, organizacija. Imate neko pitanje za mene? Imam ja za vas. Da li je u životu jedan i jedan uvek dva? Pa... Ja bih rekao za mene da jeste iskreno. Ja se time u životu vodim. Ti? U matematici, da. Ti sve prepisuješ od njega. Dobro. Hvala vam. Evo, to bi bio taj neki igrokaz što smo mi ovde uradili. Nadam se da nam se dopalo. Pamtite sve ovo što ste rekli. To je najvažnije za ovaj vaš uspeh. Vi dalje gledate jedan dobar dan, a davanje krvi je human gest kojim možemo pomoći onima kojima je krv potrebna. A šta sve treba da znamo kada je davanje krvi u pitanju, reći će nam Ana Jakovljević. Ana, nalaziš se u Institutu za transfuziju krvi. Tako je. Dobar dan, Jelena i Stefane. Nalazimo se u Institutu za transfuziju krvi. Ono što ste rekli, davanje krvi je čin humanosti i solidarnosti koji možemo pomoći mnogima. E sad, mnogi su u nedoumici kako postati dobrovoljni davalac krvi, a o tome ćemo saznati i razgovarati sa našom sagovornicom Mirjanom Knežević. Dobar dan, hvala vam što govorite za našu emisiju. Krenimo od toga šta je sve potrebno ispuniti kako bi neko postao dobrovoljni davalac krvi. Dobar dan pred svega vama i gledalcima vaše emisije. Pa da bi neko bio dobrovoljni davalac krvi, pre svega važno je da ima dobru volju i da ima razvijen osjećaj i lične i društvene odgovornosti. Ali takođe važno je da je osoba punoletna, znači da ima najmanje 18 punih godina i do 65 godina starosti može davati krv. Takođe važno je da je u potpunosti zdrava. To znači da se dobro osjeća na dan davanja krvi, da ne pije nikakve lekove, odnosno da nije na nekoj terapiji, da je naspavana osoba, da pojede neki lagani obrok pre davanja krvi. Ukoliko pije neke lekove, ukoliko je trenutno bolestan, mora sačekati da prođe ta terapija da bi mogao da da krv. Takođe bih napomenula za osobe ženskog pola da ne mogu davati krv dok su u drugom stanju, takođe dok doje dete i tokom menstrualnog ciklusa. To su nekada, kažemo, privremene ograničenja. Nažalost, postoje neke osobe koje su trajno kontraindikovane, odnosno ne mogu nikada davati krv. To su osobe koje boluju od nekih težih, hroničnih i malignih oboljenja. Oni, nažalost, ne mogu biti davaoci krvi. E, sad, često možemo čuti i komentare kako davanje krvi stvara naviku. Da li je to tačno ili se ipak radi o nekoj vrsti, da kažemo, zablude?
Pa možda da stvori, da kažemo, naviku od tog lepog osjećaja koji imaju davaoci nakon davanja krvi, ali svakako je to jedna od zabluda na koju često nailazimo. Osoba može da da krv jednom u životu i da više nikada ne da krv, može da da i 20-30 puta. To je prosto kako se ona osjeća i kako želi. Svakako mora sačekati određeni vremenski period između dva davanja, ali nikakva navika se ne stvara. Kada je reč o rezervama krvi, da li su one stabilne ili je ipak potrebno da apelujemo na neke grupe da se odazovu? Stalno je potrebno da motivišemo i podsjećamo naše sugrađane da je neophodno da daju krv. U ovom momentu rezerve jesu stabilne, one su na troipodnevnom nivou, ali ukoliko izdajemo neke krvne grupe, rekla bih da su uvek negativne krvne grupe manje prisutne, pre svega zbog toga što je samo 15% našeg stanovništva negativna krvna grupa i samim tim je jasno da su uvek rezerve tih krvnih grupa smanjene. Ali je uvek važan taj, da kažemo, stalni pritisak i podsjećanje i motivacija da se uvek postoji taj kontinuitet u prilivu krvi, jer kada bi se svakodnevno prikupili tih 300 do 400 jedinica krvi o kojima mi često govorimo da je neophodno, ceo zdravstveni sistem bi mogao nesmetano da funkcioniše, odnosno ne bi bilo perioda sa nestašicama krvi, a znamo da, nažalost, postoje određeni periodi u godini kada se upravo dešavaju česti deficiti. Prema informacijama na vašem sajtu, bila je informacija da je to 3% građana koji daju krv. Da li se nešto promenilo i da li je to dovoljno? Tako je. Trenutno je procenat davalaštva krvi u našoj zemlji oko 3%. To znači da od 100 ljudi samo 3 osobe daju krv. Ono čemu mi težimo, odnosno ideal kome težimo, jeste da to bude 4%, odnosno da 4 osobe na 100 ljudi daju krv. Kada bi se dostigao taj procenat, onda bi sigurno bilo funkcionisanje cijelog zdravstvenog sistema mnogo jednostavnije i ne bi bilo situacije da u nekim momentima nedostaje transfuzije krvi, odnosno rezerve krvi. I recite nam za kraj, koliko traje davanje krvi? Da li je bolno? Malo pre smo popričali sa nekim davaocima, oni su rekli da uopšte nije bolno. I za koje vreme telo oporavi rezerve, ako tako mogu da se izrazim, koje smo dali? Sam proces davanja krvi, možemo reći ona osoba koju odluči da da krv, da bi trebalo da odvoji nekih 30 minuta zbog toga što se popunjava jedan upisnik o zdravstvenom stanju, zdravstvenom ponašanju. Zatim se proverava nivo hemoglobina i određuje se krvna grupa ubodom u prst. I to je neki deo koji više boli. Prolazi se kratak sistematski pregled i tek nakon toga se prelazi na ove krevete iza nas i daje se krv. Ubod u predelu pregiba lakta i najmanje boli, zato se upravo odatle i daje krv i samo davanje traje nekih 7 do 8 minuta. Nakon toga imaju posluženje, popiju vodu, pojedu obrok zahvalnosti i što se tiče nadoknade, pa već za pola sata se volumen nadoknadi. Najsporije se nadoknađuje gvožđe, njemu je potrebno i oko 2 meseca i zbog toga je razmak između dva davanja krvi za žene 4 meseca, za muškarce 3 meseca, kako bismo bili sigurni da se sve vratilo u prvobitno stanje i da mogu bezbedno ponovo da daju krv. Hvala vam najlepše što ste govorili za našu emisiju. Režija mi je upravo javila da imamo izjave. Pre uključenja ja sam razgovarala sa dobrovoljnim davaocima krvi, tako da molim režiju da puste prilog. Preko nekih 20 godina već to je počelo još iz srednje škole. Ono, kada smo bili, to je tada bilo ono, aktualno kao klinci. Tako je sve počelo i, evo, i dan danas se nastavilo da i dalje dajem krv. Koliko traje to i da li vas boli? Pa ne traje dugo, 7-8 minuta. Ne boli ništa, to je ono, samo 15. U poslednjih 5 godina, eto tako kako sam počeo, eto, i sad zaredio sam par puta i jer to je nešto meni malo znači, a nekom malo više. Nekom možemo spasiti život i tako da je to i humani deo jedan moj. Kako ste se odlučili da postanete donor? Pa jednostavno sam po sebi vidio sam, na primjer, i od starijih kolega i od rodbine, tako i odlučio sam. I koju biste poruku poslali svima onima koji do sada nisu postali dobrovoljni davaoci krvi? Pa pomozite ljudi, neko naše malo znači puno. Poruka za kraj. Bila je to naša Ana Jakovljević. Hvala, Ana, tebi i tvoje sagovornici u Zavodu za transfuziju krvi. A mi dalje idemo i uvodimo vas u fotografiju. Fotografija, uspomena, informacija, dokument.
emocija. Za mnoge je samo to, ali za one koji život beleže objektivom, fotografija je umetnost i svaka priča ima svoju priču, svaka slika ima svoju priču, a svaki umetnik, kao i svi mi naravno, ima lični doživljaj tog zapisa. Naš sledeći gost je osoba koja Beograd i našu zemlju vidi iz jedne posebne perspektive. Ono što nas okružuje beleži kao svedočanstvo jednog vremena, našeg vremena. Iako više voli da govori kroz svoja dela, to je svoje fotografije, uspjeli smo da ga nagovorimo i da nam tu svoju posebnu perspektivu približi i svojim rečima. Verujem da ćete uživati u njegovim fotografijama. On je Mitar Mitrović, novinski i dokumentarni fotograf. Mitre, dobrodošli. Hvala na pozivu. Pomenuli smo evo, u ovoj najavi da ste i novinski i dokumentarni fotograf i kao neko ko ostavlja fotografiju kao svedočanstvo jednog vremena. Šta ona može više da nam pruži od same slike ili videozapisa ili nekog našeg prisustva jednom skupu, bio on lep ili tragičan, na primjer, kao što smo ga imali u Novom Sadu? Pa fotografija može mnogo toga da pruži neku informaciju koja nije bila viđena na prvi moment. Ta fotografija možda ne može da se napravi ni tog dana. Možda bude fotografija koja je sledila pred taj događaj i na neki način možda pokazuje neke uzroke bilo čega što se desilo. Znači, ne mora u smislu biti datog trenutka. Može biti i fotografija i posle tog događaja koja može na neki isto dobar način da uopšte prikaže stanje i celu atmosferu tog događaja. A kako vi tražite dobru fotografiju? Da li ona nađe vas ili je vi pod žargonski rečeno pecate? Pa ja bih rekao da koristim oba pristupa. Nekada idem da je tražim, a nekada je čekam. Nekada nađem neko dobro mesto, pa vidim da je tu neko dobro svetlo i onda čekam da se neke stvari poklope. Dolazim više dana na to mesto, čekam, ne znam, nešto čekam, ne znam ni ja šta tačno, ali čekam da se... Jeste li čekali sad, ovu baku, izvini, Jelena? Da, baš tu baku sam čekao dugo, jedno 6 dana sam, na primjer, bio tu na Zelenom vencu, pošto se tu otvori taj prozor sa svetlošću. 2 puta godišnje, pošto se sunce pomera i onda kada sam vidio da ima taj prozor, onda sam dolazio i čekao da se neke stvari poklope i onda kada se poklopile... Da, ali na ovoj fotografiji su vam se desile 3 praktično emocije, ne samo baka. Ste baku poznavali? Znali ste da dolazi tu ili? Ne, baka je bila sve vreme tu. Aha. I mi smo već uspostavili neki odnos i ne znam, ona je odmah na početku rekla da ne želi da je fotografišim, ja sam rekao ok, i mi smo tu tako provodili dane, ona je sa svojim psom tu sedela i u jednom trenutku je ona u stvari tražila od mene da ja nju fotografišem, valjda kada smo mi neki odnos uspostavili. I onda kad sam ja fotografisao, video sam od ozgo da ide majka i dete i onda sam skontao da ako još malo sačekam, da još malo fotografišem, da kada oni dođu u neku liniju, da će to onda biti neka i priča i kompozicija. A da li inače razgovarate sa ljudima koje želite da fotografišete? Da li napravite taj prvi kontakt na taj način ili to nije uvek slučaj? Pa to nije uvek slučaj. Mislim, zavisnosti od nekada je to samo nešto u prolazu, nekada se ne zadržavam, nekada ako čekam, onda se ponekada uspostavi neki kontakt, nekada sam neko priđe pa se interesuje što ja to fotografišem, zašto fotografišem, nekada neko želi da vidi, ali ja to negde kao kačim i tako dalje. Evo i na ovoj fotografiji emocija. Da li ste se nekada zapitali kada fotografiju napravite šta se dešava sa tim ljudima? Da li ih nekad možda ponovo sretnete pa ih upitate, a kako ste vi? Pa ne mogu da setim da sad nekoga verovatno ponovo sreo. Možda samo je tako iz tog nekog lajfa. Ne sjećam se da sam sad nekog ponovo sreo na ulici. Možda i jesam, ali ga nisam prepoznao u tom trenutku. A da li se osjećate pod navodnicima kao višak na nekom mestu? Da li se osjećate kao da smetate ponekad, u okviru nekog skupa možda? Pa ponekad se desi, na primjer, da recimo kad su, na primjer, koncerti, pošto kada slikamo za svoju novinsku kuću, mi obično fotografi stanemo u taj prvi red i mi koji su malo viši zaklonimo publiku i onda su oni kao, nekad me pitaju, ćeš ti sad ovde ceo koncert da budeš rekao, neće, od 2-3 pesme i ja odlazim, posle ću da vas ostavim da uživate. A Mitre, koja vam je tema najinteresantnija? Da li su to pejzaži, da li su to neke ekstremne situacije, da li su to ovako portreti, emocije ljudi? Pa svakodnevni život, to je meni ono što je najzanimljivije u bilo kom obliku. Da li je to ulica, da li je to nekakav drugi život, možda neka posebna situacija iz života, ali svakodnevni život. Mislim da je život u stvari najinteresantnija stvar, tako da svakodnevni život mislim. I ovo je život, i ovo je Beograd. Da, i to je. Tako?
Evo recimo ovu fotografiju kada ste pokazali nekome. Kako ste vi doživjeli ovu ženu? Ona je tu, prodaje cveće, trebalo bi sve da bude lepo, ona je duboko, duboko zamišljena. Kako reaguju neki drugi ljudi? Da li stvarno svako ima svoj potpuno lični doživljaj? Pa mislim, svako ima svoj neki lični doživljaj, mislim, moje fotografije, ali mislim da ima neku atmosferu koju ljudi prepoznaju i ponekada mi neko pošalje neku sliku, je kao podsjeća na tvoju sliku, ili ponekad čak mi šalju u komentarima da ih podsjećaju na neke slike kao klasične slike iz, ne znam, renesanse ili baroka. Tako da, verovatno ima ta neka nit koju ljudi prepoznaju. Mitre, kada je taj pravi trenutak za jednu dobru fotografiju? Rekli ste da ste bili 6 dana na Zelenom vencu. Da. Pa, mislim... Kad idete na posao. Pa ja to radim i na poslu, to mi je posao da fotografišem, a idem i posle posla da još malo fotografišem. A pravi trenutak, pa to je, mislim, najbolje možda definisao Henri Cartier-Bresson. On je to nazvao odlučujući trenutak, a to je trenutak kada se svi elementi koji treba da čine jednu fotografiju u jednom trenutku poklope. Znači, situacija, kompozicija, svetlo, dobro, boja. On nije radio boji, ali sada i boja. I fotograf je u tom trenutku treba da prepozna tu situaciju i da odreaguje ili eventualno da svojom kretnjom u prostoru koriguje tu kompoziciju. Je li ovo odlučujući trenutak? Da, to je odlučujući trenutak. Je li ste i ovog čoveka čekali 6 dana ili je bio... Ne, to je bilo taj dan. Ne znam, samo sam vidio tu svetlo. Malo sam, par sati sam tu stojao i mislim, ovi golubovi su u stvari napravili... Dinamiku, da. Mitre, Beograd vas inspiriše definitivno. Pa da. I ono što sam video u vašem portfoliju i u vašim fotografijama jeste zaista Beograd kakvog ga ja nisam doživeo. I mislim da će naši gledalci imati priliku uskoro to da pogledaju u onome što smo im pripremili. Kako načinite da Beograd izgleda kao jedna Venecija, na primjer? Pa sad ne znam. Mislim, nisam baš mislio da liči na Veneciju, pošto bi nam falilo malo. Jedna slika me posebno posjetila na Veneciju. Možda na tu atmosferu, da. Pa ne znam, ja slikam uglavnom u tom, možda mi to zovemo Zlatni sad, pa možda Venecija koja... Evo, na primjer, o ovoj slici govorim. A, pa dobro, zbog golubova. Da, zbog golubova, da. Pa mislim, ja uglavnom volim da slikam u tom Zlatnom satu kada je sunce nisko, pa ne znam... Možda... I ovo je Beograd, izvinite što vas prekrije. Da, to su sve slike Beograda, tako da... to su situacije svakodnevnog života koje ja... Ovo je fantastično. Slikam hodajući ulicom ili... A da li, s obzirom na to da su ovo sad uglavnom gledamo te slike u boji, fotografije u boji, da li vas inspiriše crno-bela fotografija? Da li umete da se vratite nekad u... Pa nekako mi je uvek delovalo da mi tu nešto fali u crno-beloj, a to je fali mi boja, tako da to je ono što je... Mislim, ja prosto volim boju i nekako i reagujem na boju i... Prosto idem za bojom, tako da nekako razmišljam u boji. Za bojom i za svetlom? Da, da. Ovo si ti, izvini, Jelena, nisi ti ovo možda... Ti ja. Pa kada ste mene čekali? Na terenu. Da, divno. I ovo je u Beogradu. Mitre, da li je ovo Srbija? Ovo sam se prvo... To je Dunav kada se zaledio. Ja mislim da je bila 2017. Kada je bila neka zima i taj čamac se valjda tu zaledio i mislim... Pretilo je da taj čamac, taj led odnese negdje. Onda je čovjek čiji je bio čamac, on je založio vatru. Ovo ja moram da vas prekine malo pre. Bila je jedna viralna vaša fotografija. Ono po čemu ste vi također i poznati, a to je da posećujete, da kažemo, narodne skupove i centralnu Srbiju, ne samo Beograd. Da, da. Šta vas tamo najviše inspiriše? Vidim da pronalazite u ljudima ove momente i ovo se može na neki način nazvati odlučujući moment. Samo što ne znamo, je li utakmica u pitanju ili nešto drugo? Slavlje u pitanju, da. U pitanju je Šabački vašar. Mislim, ja idem, to je jedan projekat na kom radim već duže vreme. Idem, fotografišem vašare po Srbiji. Mislim, ne znam, mislim da svako od nas, od fotografa, u principu želi da fotografiše nekakvu egzotiku. Pa sam ja tu neku egzotiku našao, da kažem, ovde. Nisam morao da idem negde dalje. I to je neki projekat koji još uvek traje i nadam se da će se jednog dana realizovati kao knjiga i izložba. A je li vas iznenadi nekada kada uradite sliku nakon nekoliko dana, pa ovo je ovako bilo, u odnosu na to kakav je bio osjećaj kad ste prisustvovali tom trenutku? Pa više mi se desi da, na primjer, napravim neku sliku pa
nisu ni provalili možda da je dobra slika, nego tek posle nekog petog gledanja ili posle kad pravim neku selekciju drugu, kao čekaj, zašto ova, zašto ne ona. Ali mislim da u principu taj neki događaj ja ga uhvatim otprilike onako kako sam ga video, tako da ne bude posle za mene nekih iznenađenja kada pogledam fotografije. To bude to otprilike. Da li će ova Šabačka priča biti knjiga samo fotografije ili ćemo imati priliku i naši gledoci da se to publikuje i u nekom tekstu, da se malo bliže objasni, kao što smo recimo objašnjavali neke naše projekte? Pa biće primarno fotoknjiga. Morat će da ide naravno neki propratni tekst da bi se malo ljudima približilo otprilike. I za one koji ne znaju, nisu čuli, mislim, dakle, van naše zemlje, da im se malo približi o čemu se tačno radi, tradicija, koliko to dugo traje, kako se proslavlja, neke informacije, ono, mislim, gde je slikano, kada je slikano i tako to. Mitre, hvala vam. Do sledećeg odlučujućeg trenutka, a ja ću Jelenu da odvedem do Etnografskog muzeja. Može. Da. Tamo imamo zapravo ukrašene stubiće. A oni su ukrašeni poznatim šarama, ali da čujemo priču o šarenim stubićima ispred muzeja sa motivima pirotskog ćilima, koji su nedavno oduševili Beograđane. Etnografski muzej u Beogradu čuvar je vredne baštine naše prošlosti i tradicije. Memorija terenska istraživanja Etnografskog muzeja naziv je izložbe koja je u toku i koja prikazuje način kako se muzejski fondovi obogaćuju. Ovde smo predstavili jednu izložbu gde su izloženi predmeti koji su pronađeni, koji su nabavljani na terenskim istraživanjima, koje predstavlja jedan od vrlo važnih aspekata rada Etnografskog muzeja. Upravo predmeti koji su sakupljani na terenu sadrže autentične podatke, onako integrisani su u taj neki svoj tradicionalni kulturni kontekst. Ova izložba je i interaktivna. U suvenirnici muzeja možete preuzeti slušalice i MP4 player i pratiti izložbu. Možemo da pratimo tok kako ide taj tok istraživanja sa aspekta, znači, samog istraživača koji se priprema za terensko istraživanje, koji odlazi na teren, prikuplja podatke o tom predmetu, na kraju taj predmet završava u zbirci, obrađuje se i izlaže na nekim studijskim ili stalnim postavkama. Prethodnih nedelja ispred zgrade Etnografskog muzeja na betonskim stubićima iscrtani su motivi pirotskog ćilima, što je privuklo i veliku pažnju kako naših građana, tako i turista. U Beogradu su nezavisno slanule ti takozvani, ja volim da kažem, urbana artistička gerila koja je osmislila da naš grad malo oplemeni putem street arta, jel tako? To je sad ovaj specifičan, znači neoficijalni vid umetnosti. I sad zašto je nama ovo zanimljivo? Zato što su prosto na našim stubićima osvanuli ornamenti pirotskog ćilimarstva i to je na neki jedan jako lep način povezano sa našom pričom. Radovi ovih umetnika kombinuju elemente ulične umetnosti i pop kulture. Pored toga što ulepšavaju urbane prostore, stvaraju i umetnosti.